U posmatračkoj emisiji lokalnih izbora u Finskoj 9. aprila Barećin ima svog predstavnika. U trošku Saveta Evrope, zvanična delegacija Republike Srbije po posebnoj proceduri odabrani članovi Kongresa lokalnih i regionalnih vlasti Saveta Evrope u okviru svojih nadležnosti posmatraju izbore u državi koja je lider u poštovanju ljudskih prava i demokratije. Kongres lokalnih i regionalnih vlasti Saveta Evrope je telo koje okuplja predstavnike lokalnih vlasti iz svih zemalja Evrope praktično, dakle ne zemalja Evropske unije, to treba razumeti, nego i Rusije, Jermenije i Gruzije, istočnih zemalja koje nisu članice Evropske unije, pa i Srbije. Svaka zemlja ima svoju državnu delegaciju koja se bira na poseban način, ima određen broj članova kroz jednu tačno propisanu proceduru i Paraćin ima svog predstavnika u toj delegaciji, tako da kažem. Ja sam već u drugom mandatu u ovoj delegaciji, u toj zvaničnoj, dakle, državna delegacija Republike Srbije u Savetu Evrope. Svrha lokalnog kongresa i parlamenta Saveta je donošenje preporuka i dokumenta obavezujućih kroz domaće zakonodavstvo država članica. Srbija je prihvatila rezoluciju o lokalnoj samoupravi Saveta Evrope, ali samo u jednom delu, dakle prosto je prihvatanje još nekih obaveza po ovom osnovu i to je obavezujući za sve zemlje članice, dakle vi morate prihvatiti te standarde Saveta Evrope ukoliko želite da budete članica tog društva, da tako kažem, uređenih, modernih, civilizovanih zemalja. Ta povelja predviđa određena prava građana u okviru prava na lokalnu samoupravu i prava lokalnih samouprava, odnosno na centralne vlasti. Još uvek nisu prihvaćene obaveze finansiranja lokalne samouprave i preuzimanje novih obaveza značajnih za rad i ostvarivanje prava građana na lokalnu samoupravu. U okviru svojih poslova, Kongres lokalnih i regionalnih vlasti Saveta Evrope radi i posmatranje izbora u zemljama članica, dakle naravno lokalnih izbora kad je reč o ovom delu, dakle, organizacije Saveta Evrope koji se bavi lokalnim vlastima, gde i Srbija ima tu državnu delegaciju. I ove godine ću ja kao član državne delegacije Srbije u okviru posmatračke misije Saveta Evrope biti u Finskoj 9. aprila. Održavaju se lokalni izbori u zemlji. Finska je uputila zvaničan poziv Saveta Evrope za posmatranje lokalnih izbora. Zašto je to važno za zemlju koja poziva posmatrače? Važno je dokazati da se ispunjavaju standardi kad je reč o održavanju lokalnih izbora koje propisuje Savet Evrope. Država koja poziva posmatrače dokazuje ispunjavanje standarda održavanja lokalnih izbora, poštovanje ljudskih prava, prava na demokratske vrednosti i pravnu državu, standarda koje bi Republika Srbija morala da prihvati poštujući vrednosti na kojima se zasniva uređeno društvo, vladavina prava i pravna država.